Dobar dan, poštovani gledalci. Novo izdanje emisije Odmotavanje na televiziji Vesti upravo počinje. Danas je, što se tiče rata u Ukrajini, skoro 770. dan od početka tog rata, odnosno specijalne vojne operacije. Pratimo te ofanzive i kontraofanzive ko je šta gađao na teritoriji Ukrajina. Od pre desetak dana imamo i taj novi, strašno je reći detalj, ali s obzirom na ogroman događaj koji je sam rat u Ukrajini, onda to i jeste detalj. To je teroristički napad u Moskvi, skoro 150 ljudi je ubijeno, više stotine ljudi je ranjeno i od tada se analizira i ko je to uradio, po čijem nalogu, da li je to Islamska država ili Islamska država po nalogu Ukrajinaca ili uz pomoć Ukrajinaca ili Ukrajinci i Islamska država uz pomoć britanskih i američkih obaveštenih službi. Najnovije što imamo u vezi s tim je da je Rusija sada i zvanično zatražila da se uhapse čelnici Ukrajinske službe bezbednosti, jer njih smatraju odgovornim za ovo što se desilo u Moskvi pre desetak dana. Danas ćemo, dakle, razgovarati i o tome i o tome i o samom razvoju i ukrajinskog rata i tih spoljnih manifestacija koje izazivaju ono što svi kažu promene u svetu, a zbog tog ukrajinskog rata. Današnji gost Odmotavanja je Slobodan Samardžija, analitičar, novinar, nekada i dopisnik iz Moskve politike, je li tako? Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u Odmotavanje. Pitao sam vas pre emisije koliko ste dobri sa ruskim jezikom, jeste, tako da pratite ove ruske medije i šta oni 10 dana kasnije pišu o ovom terorističkom napadu? Se bave time ko je kriv što to nije sprečeno ili piše isto ono što i mi čujemo spolja, a to je krivi su Ukrajinci, kaznimo ih i osvetimo se? Pa objektivno više je pažnja usmerena na krivicu Ukrajinaca, odnosno ne samo Ukrajinaca, da se razumijem, nego je više pokušaj da se nađe neka veza između tog događaja, pa preko ukrajinske bezbednosti službi do bezbednosti službi nekih drugih zemalja, pogotovo na zapadu. Prema tome, to je sad jedan začarani krug, jer stvari u tome, to sam već jednom rekao, suština terorizma je u tome da vi možete krivicu da svalite na svakoga praktično ako nemate dokaze konkretne šta se desilo, pa čak i ako imate konkretne dokaze, neko može da vam veruje, drugi može da vam ne veruje. U ovoj eri medija koji su sad glavni, što bi se rekla, mediji koji stvaraju javno mnjenje i oblikuju ga, to zavisi od toga ko to radi. E sad, ono što je važno, to je da u Rusiji se piše, znači, prevashodno u tom pravcu, ali se naravno piše i onome da li su službe bezbednosti uradile svoj posao kako treba. I ne samo to, nego su se sad pojavile i priče, između ostalog, zašto u toj publici, odnosno, ne zašto, nego da li je neophodno da se određeni broj ljudi, građana običnih, uslovno rečeno, ali koji su naravno obučeni u rukovanju oružjem, da im se omogući da imaju neko oružje iz prostog razloga što u ovakvim situacijama, kad se nađu, recimo tako, da bi mogli ipak da reaguju ti građani. E sad, to je veliko pitanje, to stručnjaci sigurno mogu bolje da odgovore, da li bi to izazvalo još veći masakr, eventualno takva reakcija, ili bi oni uspeli nešto da urade konkretno, to je veliko pitanje. Znači, ali u svakom slučaju, taj teroristički akt... Kako se to nekad zvalo? Naoružani narod? Otprilike. U Moskvi, da, u Moskvi se u svakom slučaju o tome priča. Ali inače je dozvoljeno, kao u Americi, nositi oružje? Tamo nije dozvoljeno nositi na taj način oružje kao što je u Americi, koliko ja znam. U tome je otprilike kao i kod nas. Znači, ti možeš da imaš dozvolu za neko oružje, ali ne smeš da ga stalno nosiš sa sobom. Znači, to je jedan od principa. Ali, kažem, ti ljudi kojima bi to bilo dozvoljeno, eventualno to bi morali da budu izuzetno obučeni ljudi koji sticajem okolnosti iz ovih ili onih razloga nisu u službi u tom trenutku, odnosno
rade, odnosno, obični su civili i kao takvi se ponašaju. Jesu iscrtali ono kako to obično ide posle ovih napada, šta se tačno dogodilo, odakle su došli, kako to da ova specijalna policija, zaboravio sam koja je skraćenica, ovo što bi bilo panda da. Našoj žandarmeriji, zašto im je trebalo 15-20 minuta dok su stigli da ovi ljudi tu mogu da pucaju teroristi? Naravno, sve je to već u obradi, što bi se, odnosno ne u obradi, nego je već obrađeno i zna se tačno zašto je neko reagovao ovako, neko nije reagovao kako treba. Ali to su delikatne situacije. Tu čovjek može, što bi se reklo, da se uhvati i da traži dlaku u jajetu, što, kako naš narod kaže, da bi dokazao nešto. Jer u takvim prilikama vi ne možete uvek adekvatno da reagujete. Na kraju krajeva mi vidimo toliko je terorističkih napada bilo, ne samo u Rusiji kao tako, sećamo se na prozorištu na Dubrovki, pa onda u Beslanu, pa što tako. A znamo isto tako da je bilo u Londonu, da je bilo u Parizu, u Briselu i šta ja znam sve, kuda sve nije bilo. I to je vrlo teških, isto tako, terorističkih zločina, da ne spominjamo one kule bliznakinje u Njujorku i tome slično. Ali očigledno je da terorizam, takva delatnost na koju vi ne možete da utičete onoga trenutka kad to počne da se dešava. Vi morate stvoriti atmosferu u kojoj ne može da se stvori terorizam, odnosno u kome terorizam ne bi imao mesto i ne bi imao na neki način čak i podršku naroda koji, u kome se taj terorizam dešava. Kad tebe kažem podršku, ne mislim direktno na podršku, ali na dovoljnu količinu ljutnje u narodu. Iz koje se izrodi posle. Otprilike tako. Znači, imali smo, ali ja sam, mislim, ovo što se desilo konkretno u Gazi, odnosno izraelski napadi, sve što se desilo, odnosno prvo svega, pre svega napad Hamasa i to je recimo izuzetno, izuzetno povoljno tle za stvaranje terorističkih napada, odnosno za organizovanje terorističkih. Dobro, znamo da i u samoj Rusiji je bilo pokušaja da se digne u vazduh sinagoga. Jeste. Pa su ruske snage bezbednosti to, taj teroristički napad uspeli da spreče, ali to se dovodilo u vezu sa ovim ratom u Izraelu, ne sa ukrajinskim ratom. E sad, ali opet, i sami ste spomenuli, nije prvi put da Moskva suočena, odnosno Rusija, sa terorističkim napadima. I gotovo svi ovi posljednjih 20 i kusur godina napad imali su veze sa Čečenima. Ovoga puta su Čečeni hapsili. Jeste. Da. Jel to su sad neki drugi koji su dobili ulogu koju su Čečeni imali pre 20 godina da budu oštri protivnici moskovskog režima? Nisu samo Čečeni. Rusi su imali onaj veliki rat u Afganistanu, u Sovjeti, u stvari kao Sovjetski savez. Posle se desio i rat u Čečeni, dva rata u Čečeni, koji su bili vrlo krvavi, zaista. Mislim, onaj u Afganistanu je bio izuzetno težak rat, ovaj u Čečeni jednako tako. Ono što je karakterisalo ta dva rata je da su, da tako kažem, vođeni u neko vreme koje je bilo prelaz iz dva perioda, recimo, iz periodu hladnog rata u period, kako, ne znam kako da ga, globalizacije u stvari. Tako da je, da su to odjeci tih dešavanja. U svakom slučaju... Ali je jasno da ta dva, oba čečenska rata, to jest nijedan od ta dva čečenska, nije imao ovoliki značaj kao rat sa Ukrajinom. Pa zavisi kako gleda. Ja sam pažnja sveta nije bilo uopšte toliko... To sigurno zbog obimnosti pre svega, jer i ne samo to, nego Rusija je u tada vodila ratove na drugi način. Kažem, to su bili ostaci još iz sovjetskih, nekih poimanja iz sovjetskih vremena. I onda je to jednostavno vođeno je, taj rat u Čečeniji je vođen da bi se, ne oslobodila, nego da bi se onim dvema republikama, odnosno pokrajima, nam omogućilo da steknu neku vrstu nezavisnosti, odnosno, pa tako recimo, neku vrstu nezavisnosti. Sličan pokušaj je se desio u Ukrajini sa ove četiri republike i vidjet ćemo šta će dalje sa Krimom na kraju krajeva. Međutim, to je bilo drugo vreme, o tome se radi. To je bilo drugo vreme
U to vreme niko nije hteo da se meša u to šta se radi na Kavkazu, odnosno šta radi sovjetski, odnosno Rusija, postsovjetska Rusija, šta radi u Čečeniji, iz prostog razloga što nije bilo tog interesa u to vreme. Ovaj put se dešava nešto drugo. Ovaj rat u Ukrajini je odjek širenja NATO pakta prema istoku, to je definitivno, to ne može niko da, tako kaže, da porekne. I pokušaj NATO pakta da praktično, odnosno, ja bih rekao pre Sjedinjenih Američkih Država i briselske administracije, da podeli Evropu na dva dela, da se definitivno kaže ovo je Evropa zapadna, ovo je nešto drugo, a to drugo bi bili, šta ja znam, u stvari isključio bi to drugo bila Rusija i Belorusija. Znači, tu ne bi spadale ni jedna druga zemlja koja je nekada bila u okviru Sovjetskog saveza ili koja je bila nekada u okviru Varšavskog ugovora. Tu podrazumam, naravno, recimo, ovi danas se javlja i Jermenija, koja je inače vrlo nemirno područje, ali javlja se Jermenija kao još jedna tačka, jer Jermeni su sad ovi dana zatražili ponovo da se ruske trupe postave na granicu između njih i Gruzije, iz prostog razloga što oni ne mogu da se objektivno odbrane od Gruzije, ako bi došlo eventualno do nekog novog incidenta, ali je činjenica da su oni još uvek oslonjeni na ono što mogu da očekuju od Moskve. Ove druge zemlje, evropske, su se oslonile na Vašington i na London praktično i na Brisel i oni misle da tu mogu nešto da dobiju. Da. Jeste, ali kako se ispostavlja, to ima svojih granica i zbog toga je došlo do rata u Ukrajini i na kraju krajeva taj rat će završiti. Samo još da zaključimo što se tiče ovog terorističkog napada. Šta je s Tadžikistanom? Zato što ovi ljudi su iz Tadžikistana napadači, onda su oni došli preko Turske, ali je li Tadžikistan mesto u kome, eto tako, postoji po neki ovakav pojedinac koji onda ode izvrši teroristički napad, ili je Tadžikistan zemlja koja je buduća Čečenija u smislu ratovanja protiv Moskve i suzbijanja ruskog uticaja? Pa, ne bih rekao da je Tadžikistan moguća nova Čečenija iz prostog razloga što su sad odnosi tog turskog sveta, ako može tako da se kaže, islamskog sveta sa Rusijom mnogo drugačiji i mnogo su bolji, ako može tako da se kaže. Jednostavno, Rusija više nema protivnike, odnosno neprijatelje na toj strani onakve vrste kakvi su nekada bili u ona nemirna vremena, ako može tako da se kaže. Pre svega, tome mnogo doprinjela činjenica da Rusija ima odlične odnose sa Turskom sada, mislim, pre svega ove političke odnose ima odlične i ekonomske. Ima odlične osnove i sa ovim zemljama u centralnoj Aziji, pre svega sa Indijom, Pakistanom i šta ja znam, tako dalje. Tako i sa zemljama Bliskog istoka. Prema tome, tu ne postoji neko konkretno žarište gde bi se dve strane, velike dve strane, borile za uticaj na određenom prostoru. Tako i Tadžikistan, koji je praktično sad, jel tako, zemlja za sebe, ne znači da ne može da ima klicu neku militantnog tog islamizma, ali ne bih rekao da je to politika zemlje. Definitivno nije politika zemlje, nego ostaci, ako tako mogu da kažem, prošlosti i pokušaj da se određene grupe u određenoj zemlji, u određenoj sredini, istaknu više. I ja bih rekao da je to više sad prešlo na nekako unutrašnju političku borbu unutar tih zemalja, nego što je to krenulo na neku borbu za odvajanje ili oslobađanje od Rusije ili od neke druge zemlje. A šta je sa ovim Tadžikistancima koji žive u Rusiji? Videli smo neke snimke da to oni, da li preventivno ili osjećaju neku mržnju, krenuli su da se iseljavaju iz Rusije, da idu u Tadžikistan. Pa, znate šta, to je samo nešto, neki trenutni bes zbog ovoga? Da li je bes ili je strah jednostavno da im se nešto ne dogodi? Ali da se razumemo, oni su u okviru Rusije živjeli tolike vekove, razumete, odnosno toliko godina, da jednostavno, to vam je kao što se dešava kad god dođe do nekog
nekih zategnutih stvari, odnosno nekog nemira, onda narod počinje da reaguje na ovaj ili onaj način. Kao prvo, kao drugo pitanje je da li je to uslovno rečeno preseljavanje zaista toliko masovno da bi moglo da zabrinjava i da bi moglo da ukaže na neki novi problem koji bi trebalo eventualno da se reši na tom prostoru. Ne, sad samo još za kraj. Kad slušamo iz Moskve, da od početka Moskva pokušava da ukaže na vezu između Ukrajinskog rata, odnosno vlasti u Kijevu, sa onim što se desilo, neki kažu da je to guranje problema pod tepih, da Moskva zapravo ima stvarne probleme sa ekstremnim ekstremistima, islamskim ekstremistima i fundamentalistima koje na ovaj način gura pod tepih, sve svodeći na priču sa Zelenskim i tim ratom. Koliko je to zapravo ozbiljan problem? I kažu, evo, nije bio rat u Ukrajini unazad 50 godina, a imali smo stalno te terorističke napade koji su imali veze sa radikalnim islamom. Upravo ono što sam rekao ranije za samu suštinu terorizma, jasno je da će se ovaj napad konkretan u Moskvi i neki drugi napadi koji su se dogodili ovamo, ovde ili onda na svetu pokušati da se iskoriste u neke druge svrhe. To mi jeste suština terorizma, da vi možete da kroz njega pošaljete poruku onome na koga ste napali, istovremeno šaljete poruku na onome u čije ime ste napali, istovremeno šaljete poruku celom svetu da je to moguće da se desi svakome. Prema tome, terorizam je takva vrsta delatnosti koja jednostavno dozvoljava sva moguća tumačenja. Ne bi trebalo smetnuti sumu i svakog slučaja treba očekivati da se, zahvaljujući ukrajinskom problemu, mnogo šta gurne pod tepih da bi se jednostavno odložilo, ako ništa drugo. Jer da se razumijem, bilo koji problem koji postoji neće nestati onoga trenutka ako ga vi gurnete pod tepih ukrajinskog rata. On će možda da bude prikriven u tom trenutku, ali će narasti, ali će postojati i dalje. Ali to guranje pod tepih može da ima svoju svrhu ukoliko vi računate na faktor vreme. Znači, računate, toko vremena će se neke druge stvari, da tako kažem, udesiti na neki drugi način ili prilagoditi, a to se dešava vrlo brzo, jer jednostavno naš svet živi mnogo brže nego što je nekada živao i to je sasvim prirodno. Prema tome, ne bi me čudilo da Rusija računa i na to da time, pošto potura celu stvar pod Ukrajinu, pokušava da smiri na nekoj drugoj strani. A je li ovaj događaj... Ako napravimo neku paralelu sa 11. septembrom, znamo da posle tog terorističkog napada mnogo šta se promenilo i u svetu i u samim Sjedinjenim državama, kad je reč o raznim vrstama sloboda, kretanja, komunikacije. Tako sve je stavljeno pod neku kontrolu koliko je to moguće. Recimo, uvedeno je skidanje cipela i pertli i svega, prilosku u avion i tako dalje. To je ono što se vidi, a sve druge vrste nadzora i kontrole su mnogo jače. Jel može ovaj događaj da nešto promeni sada u Moskvi, zato što ono što smo, pogotovo što i vlast insistira na tome da ovaj događaj ima veze s ratom u Ukrajini. Ono što smo prethodnih godina slušali, to je da vlast u Moskvi pokušava da stvori sliku da je to neki tamo rat, odnosno specijalna vojna operacija, a da ostatak Moskve, odnosno Rusije, živi normalno. Da ljudi normalno funkcionišu, privreda radi, napreduje, trgovina funkcioniše. Definitivno se ide na tu liniju, što bi se reklo. Jednostavno iz prostog razloga što unositi neku nervozu, da ne kažem paniku, bilo gde nije nikome preporučljivo. Jednostavno, takvi, kažem, ukoliko se takav teroristički akt ne posmatra, da tako kažem, bombastično, odnosno ukoliko mu se ne da onaj neki pretereni značaj, pre svega medijski. Mitski značaj. Jeste, vi možete to da na neki način ipak
smirite, ako ništa drugo, da smirite opštu situaciju u zemlji. Da se predstavi više kao incident. Jeste. A na takve incidente mora da se računa, ne samo u Moskvi da se računa, na takve incidente mora da se računa svuda u svetu. Prema tome, da li je veći incident, mislim, naravno, osim što je broj poginulih ljudi takav ili neki drugi, da li je veći incident to ili je veći incident kad neko, šta ja znam, zalepi svoje ruke tamo na neku sliku, da. Na neku sliku, razumete. Znači, sve ima svoju poruku. E sad, vi pokušavate da tom porukom privučete što veću pažnju. I normalno je da će onaj kome ta poruka, da tako kažem, koje žrtva te poruke, pokušati da taj da je na neki način smanji ili da je skrene u nekom drugom pravcu. Tako da sa terorizom ne može nikada da se računa. Na kraju krajeva, vi se sećate pre neki dan onaj brod što je udario most u Americi i srušio ga. Posle još neki drugi malo udario. Posle počeli pričati da je to terorizam. Te teorije zavere posle tog mosta su bile fascinantne i neverovatna količina od vanzemaljaca, podmetutog eksploziva. To je to. Prema tome, kad vam nedostaje, razumete... Nekada su čuo da je napravljen slabije što treba, jer osiguravajuće kuće računaju da im jeftinije da se pravi slabije nego da... To je svuda tako. Nismo mi po tome ništa drugčije od ostalih. Prema tome, to se sve dešava. Ali interesantno, razumete, da mi kad se sruši onaj viseći most kod nas, ne znam, tamo gde... Kod Čačka. Jeste, mi smo tome pridavali toliku pažnju, razumete, mnogo veću pažnju nego rušenju ovog mosta koji je sa sobom odneo isto tako, ne znam koliko ljudi... I uništio ogroman grad i luku za duže vreme. Ali dobro, mediji za to postoje, da na osnovu toga, ako ništa drugo, zarade neke pare. A taj obaveštajno-medijski rat koji je usledio, znači Amerikanci su odmah rekli Islamska država. Da. Prvi dan, drugi dan su rekli Islamska država nema veze sa Ukrajinom. Rusi su se relativno brzo složili s tim da je Islamska država, ono odeljenje, kako se zove, odsek Khorasan, kako li se zove. Ali, kažu, šta, otkud Amerikanci znaju da nema veze sa Ukrajinom? I tu sad traje taj medijski rat u kome Rusi pokušavaju da dokažu da to potiče iz Kijeva, taj napad, a Amerikanci i drugi da ne potiče. Pa tu i jeste problem, razumete, što... Taj tajming je, nikada ne znate kako će da se protumači. Jer ako vi prvi izađete sa nekom tvrdnjom da to jeste ovako ili nije onako, razumete, da li je bolje da prvi izađete ili da sačekate na neko drugi izađe pa da onda odgovarate na njegovu priču. Ali, nažalost, to je tako. Mi danas živimo u medijskom svetu u kome vi morate nekako da se izjasnite, nešto da kažete tim povodom, pa... Da vidimo posle kako ćemo da se vadimo, ako tako mogu da kažem, iz svega toga, kako će ko da protumači. Ono što je najvažnije je da velikom bukom, da tako kažem, vi u stvari relativizujete ceo taj događaj i preusmerate. Niko ne govori o žrtvama, odnosno o sudbini tih ljudi koji su izginuli tamo ili koji su ranjeni. Sve se prebacilo mnogo više na to ko je kriv i zašto je kriv i na nešto slično. Znači, vi praktično prebacujete pažnju sa činjenice da se desila nesreća na nešto što je baca tu nesreću u pozadinu, a otvara neke spekulacije koje mogu da vam odgovaraju onoliko koliko ste vi spremni i onoliko koliko moguće da ih kreirate. Da, a koliko će sad to što Rusija upire prstom u Ukrajinu, koliko će promeniti delovanje Rusije u Ukrajini? Zato što znamo da od kad je počeo ovaj rat imamo dve grupe ljudi koje isto misle o Putinu. Oni koji ga se mnogo plaši, oni koji mnogo imaju poverenja u njega. To je da će sad da pucne prstima i nešto će da bude zgromljeno pola Ukrajine ili tako nešto. To se naravno nije desilo nijednom, ali se očekuje sad će uslediti velika odmazda. Deo te odmazde smo videli kad je gađan prvi, drugi dan posle ovog terorističkog napada u Kijevu ta neka
Jeste. Nije baza, sedište ili da. Jedno od sedišta službe bezbednosti i elektrane su gađene. Da. Je li to to ili će sada Rusija morati da, ne znam, pojača rat, da poveća broj ljudi, mobilizaciju? Ne, znate šta, ima zastupnika teze koji smatraju da je Rusija trebalo od samog početka da krene tako, da uništi sve ispred sebe, razumete, i da osvoji tu teritoriju Ukrajine kompletno. I onda oni kažu, eto, Rusija nije to mogla da uradi, iako se pričalo da može, ne, eto, nije mogla da uradi. Ima samo za paradu. Jeste. Međutim, rat je potpuno druga stvar, razumete. Vi ne možete da srljate u ratu, jer ne zbog toga što ćete da napravite haos i da proizvedete, odnosno, velike gubitke i na svojoj i na protivničkoj strani. Rat je ipak jedna stvar koju vode ljudi koji su naučeni, odnosno koji su učili neke škole i koji znaju kako sa što manje truda uraditi što više posla, kao i u svemu drugom. Prema tome, ići bezglavo u bilo šta drugo, ja mislim da nije nikada pametno. Ovaj događaj u Moskvi, odnosno taj teroristički napad, će sigurno da tako kažem, u javnosti, ne samo u javnosti, medijski biti podloga da bi ruska vojska krenula oštrije, ako tako mogu da kažem. Međutim, treba Putinu i Rusiji neko opravdanje da bi krenuli oštrije ili sporije ili brže, da bi bilo šta. Ne, Rusija radi posao... Putinu su prošli sad izbori, on sad ne mora ni od toj vrsti... Ne, ali ono što je važno, to je da rezultati koje sad vidimo na terenu, na kraju kraja vidimo koliki je taj prostor i šta se dalje dešava i da objektivno ruska vojska napreduje, a ukrajinska se povlači. Vi od toga imate dva efekta. Jedan je da osvajate određenu teritoriju, a druga je vrlo velika i važan efekat je to što je Rusija takvom vrstom ratovanja praktično razoružala Evropu. Evropa je upotrebljala sve svoje oružje koje je mogla da upotrebi, koje je bilo staro, ali je bilo upotrebljivo i koje ona sad više ne može da upotrebi, je dala Ukrajini i to oružje je sve uništeno, odnosno upropastilo se tokom borbe. Prema tome, pitanje je, a pri tome se ta ista Evropa grdno zadužila kod Amerikanaca kupujući novo naoružanje. Prema tome, ovaj način rata u Ukrajini, ja mislim da je omogućio ruskoj državi, pre svega, da oslabi Evropu na taj način da Evropi ne pada na pamet, odnosno ne pada na pamet, nego nema želju da se pridruži Americi u eventualno daljem atakovanju na Rusiju. O tome se radi. Znači, da je Rusija jednostavno pregazila Ukrajinu, u Evropi bi se sigurno pojavio jak front otpora i ljudi bi sigurno rekli, dajte ljudi, ajde da navalimo mi, da branimo tu Ukrajinu. Ovako, na ovaj način, taj front praktično u Evropi ne postoji. Pa da, ali opet nema nikoga ko ne kaže od zapadnih zvaničnika, mi nastavljamo da podržavamo Ukrajinu, obezbedit ćemo sve što možemo. I sad zapravo se Evropa preko neke češke inicijative služi da nadomesti nedostatak američkih para i granata da nabavi te granate. Naravno, ali vrlo je vidljivo da Evropa to vrlo nevoljno čini. Mislim da nije Evropa zalegla da oslobodi Ukrajince ili nešto slično, nego da to radi po nekoj navici i na kraju kraja već sama činjenica da se to vidi u okviru NATO-a, a i u okviru Evropske unije pre svega, ta nesaglasnost na koji način, koliko para upotrebiti i tako dalje, jasno pokazuje da Evropa ne stoji iza toga onako kako se to očekivalo od jedne tako velike organizacije, odnosno zajednice država. To je ono što je praktično uspela Rusija da uradi time što je taj rat vodila na ovaj način. Znači, nije omogućila Evropljanima da se ujedine i da kažu dosta je bilo, nego ih je jednostavno dovela u situaciju da kažu pa dobro, dajde da nas ne dira, da vidimo možemo li da se dogovorimo. U stvari,
stvari u tome što su Evropljani, pa rekao bih sad i Amerikanci na neki način, ipak shvatili da taj kraj rata možda se dogodi jedino ako se međusobno dogovore oni koji su u tom ratu, a to znači Ukrajina i Rusija, i da tu niko sa strane ne može baš ništa da im pomogne i da odlučuje u njihovo ime. Ja sad ne delo je da je bilo kakav dogovor na vidiku. Ono što Moskva ovih dana traži od Ukrajine, to je da uhapsi šefove službe bezbednosti i da ih valjda isporuči njima, izruči njima, ali tako što delo je dosta kao... Ne. Ukrajinci kažu da je to ciničan zahtev i da i oni imaju zahtev da Putin bude uhapšen zbog onog međunarodnog suda, tako da od toga nema ništa, ali na sto je stavljena mogućnost da će u buduće Rusija gađati direktno Zelenskog i ove čelne ljude, kako se kaže, kijevskog režima, kijevskih vlasti. To bi u stvari na neki način bila... Što se do sada objektivno nije dešavalo. Druga vrsta, da tako kažem, ratovanja, odnosno... Ali, u svakom slučaju, ono što je bitno, to je da Ukrajina nema više način da se, da tako kažem, vrati na neke stare terene i da se nekako povrati od toga rata. Jedino što može Ukrajina da uradi, to je da pristane na eventualno neki mir u uslovima u kojima je sada, a to znači da po meni. To znači da definitivno se odrekne članstva u NATO-u ili nečega sličnog, da se definitivno odrekne toga da bude naoružana, nego da se pretvori u buffer zonu i da se da traži, eventualno to može, to ima legitimno pravo po meni, da traži pravo da se ove republike koje je Rusija prisajedinila sebi, da se traži da se organizuje novi referendum, da se vidi da li ti ljudi hoće da ostanu u Rusiji ili hoće da se vrate u Ukrajinu. Znači, to je jedna stvar. A ovo sve ostalo na silu jednostavno nije moguće iz prostog razloga što neće Evropa da se petlja to toliko. Oni mogu da daju neke svoje pare, ali stvar je u tome što Evropi je sve više jasno da ne može da se oslanja na NATO kao takav. Jer kao prvo NATO traži određena ulaganja, jel tako, koja su praktično kroz birokratske kanale pojedena onog trenutka kad vi te pare date. Znači, Evropa je, sad će po meni više da se oslanja na to da svaka zemlja jača svoje oružane snage u onoj meri u kojoj je to moguće i u onoj meri u kojoj je to za nju prihvatljivo u okolnostima u kojima deluje na celom tom kontinentu. To čekajući rezultate američkih izbora, da vide da li će se nešto drugačije gledati na tu stvar. Ali samo da spomenem da danas je stigla informacija iz Ukrajine da su pravili anketu ovih dana, nešto 24. do 26. marta, i da dve trećine Ukrajinaca smatruju da treba da Ukrajina nastavi rat sve dok ne pobedi, dok ne istera Ruse, a da jedna trećina je da pregovore odmah. E sad, to je vjerojatno jedno od istraživanja koje prethodi nekim izborima koji Zelenskom slede. Definitivno, samo pri tome treba imati u vidu da je od tih koji su ispitivani, da je njih 11-12 miliona van zemlje, da za te pitanje, da li su ti oni glasali ili su glasali ovi koji su u zemlji? I da li se to odnosi... Pretpostavljam da su oni ljudi koji su u zemlji. Da li se to odnosi na ove Ukrajince koji su još uvek pod vlašću Kijeva, odnosno pod jurisdikcijom Kijeva, ili se odnosi i na ove koji su pod jurisdikcijom Moskve, razumete? Prema tome, to je jedna od, da tako kažem, jedan od odgovora na ispitivanje javnog mnjenja koji može da ukazuje na nešto, ali i ne mora isto tako iz prostog razloga što ni u Rusiji se o ratnim pitanjima ne odlučuje putem referenduma, niti se u Ukrajini o ratnim pitanjima odlučuje putem referenduma. To su ankete. Jeste, to su ankete koje mogu da ukažu na neko, ali vidite, ako dve trećine ljudi smatra da Ukrajina treba da se bori, a pri tome oni ne mogu da obezbede ni fizički, jel tako, broj ljudi koji su za to potreban. I ne samo da ne mogu, nego jednostavno ti ljudi ne žele više da idu na front zato što znaju da im tu ništa neće ništa dobro da im se desi. Prema tome, ankete su ankete i
očigledno je jako važno kako ste vi tu anketu plasirali i ko će tu anketu da prenese dalje, odnosno da li će se širiti dalje rezultati dalje svetom i da bi, da bi se time pridobile neke nove simpatije ili da bi se obezbedio neki novi novac. No, pomoć upravo to je zahteve za pomoć Zelenski danim. On je one napade na Kijev i na elektroenergetski sistem iskoristio odmah, pored toga što je uz klasično ruski teroristički režim je opet napao. Kaže, evo, to je još jedan dokaz da treba da nam pošaljete još vojne opreme, pre svega Patriot ovih protivvazdušnih sistema. I oni iz Evropske unije poručuju Amerikancima da Ukrajinci ne mogu da čekaju rezultat tih izbora, da moraju Amerikanci da tu pomoć koja stoji u pola procesa u Kongresu, da treba da je nekako pošalju. Ali dok se to ne desi, šta će biti sa Zelenskim, s obzirom da je njemu istekao mandat, smenio je načelnika generalštaba, postavio sirskog, sad imao još neke zamenike iz kabineta i je morao da posmenjuje. I sad, je li on još prvo zapravo predsjednik, još šta će se tu dešavati? Pa ovako... Nismo stigli da pratimo i tu unutrašnju političku scenu u Ukrajini. U svakom slučaju, Ukrajina je već prošao rok, ja mislim, za izbore, odnosno nisu održani upravo zbog toga što je ratno stanje. Ali glavni razlog zbog koga, ja bih rekao, su ti izbori odloženi je to što su se neki ljudi, tu mislim pre svega na vojne komandante ukrajinske, pokazali bolje od Zelenskog. Na kraju krajeva već sama činjenica da je on morao nekih da se reši, da tako kažem, i da ih pošalje u penziju ili šta ja znam u London za ambasador ili slično, jasno govori da on kao politička ličnost više ne stoji tako čvrsto. I ne da ne stoji čvrsto, on je na kraju krajeva i prošli put je uspeo da pobedi na tim izborima, sada zahvaljujući tome što je imao podršku ovog biznismena Kolomojskog ili tako neki slični. Znači, on nije političar koji može da pokrene svojim političkim programom, koji može da pokrene narod. On je jednostavno čovjek koji je došao na talasu nekih problema koje su zadesili Ukrajinu, a to se odnosi pre svega na ono što se desilo kasnije, odnosno na sam rat. Prema tome, Zelenski nije ličnost koja može da računa, ne samo da ne može da računa na sigurnu pobedu, nego se bojim da može da računa na mnogo gore nego što je... Na siguran poraz. Neko više na siguran poraz. Prema tome, zbog toga je to sve na neki način pokušava da se odloži. E sad, koliko će to da mu pomogne, ne znam, ali u svakom slučaju narodu samom neće pomoći. Jer mene sad baš me zanima, dve godine traje rat, Zelenski svakako nije došao kao neko koga su, ne verujem da iko od birača njega zamišljao kao nekog predsednika vojskovođu kad su ga birali, jer je on čovjek koji iz drugog miljeja potiče, pre je bio neko ko bi ismevao želju za ratom bilo čiju. Ali, makar kao glumac, dobro je se pokazao tim nastupima javnim i sad me zanima kako ga gledaju, kakva je procena, kako ga gledaju Ukrajinci, da li bi nekog čikicu ozbiljnijeg ili bi njega, mada i on nije se smejao poslednjih dve godine, ja verujem da bi niti izvodio neke od ovih svojih ranijih nastupa. Ja verujem da bi Ukrajinci više voli da imaju jednog čoveka koji bi ih ujedinio na pravi način, odnosno koji bi im, ako ništa drugo, obećao: ljudi, završit ćemo ovaj rat tako ili tako, ne zbog toga što moramo da ga završimo, nego zbog toga što je besmisleno da se gine dalje i jednostavno zbog toga što mogu da obezbedi da ono što u tom ratu dogovorimo, odnosno u tom završetku rata ili nekom primirju, dogovorimo da se to poštuje od strane i Moskve i od strane zapadnih saveznika. Ukrajina sama ne može tu ništa. Objektivno, Ukrajina je ispustila sve konce iz svojih ruku, njome sad rukovode drugi. Prema tome, jedan čovek koji bi mogao da stane ispred Ukrajinaca i da kaže: ljudi, dajte da se saberemo, da vidimo dokle možemo ovako i šta nam je činiti, sigurno da bi imao, ako ne velike šanse, ono
Je li to Zalužni bio do skorašnji šef vojske? E pa, to je sad veliko pitanje. Pa ne mogu kažu da je upravo to razlog njegove smene što je... Zato što je njegova popularnost, ali o tome ja govorim, mislim, ovi koji su vojni komandanti, rukovodioci, oni su se dokazali. Dobro, oni nisu dobili rat, recimo, ali su pokazali šta mogu, razumete. Nisu dobili rat zbog ovih i onih okolnosti, naravno. Manji ih je, nemaju naoružanje i tako dalje. Ali je pokazao šta može. Pokazao je da može neke stvari da obavi koje mu se daju u zadatak, ukoliko su te stvari objektivno realne. E sad, kod Zelenskog nemate tu taj parametar. Vi njemu nemate, vi ne možete da kažete, Zelenski je postavio kao zadatak to i to i on nije to ispunio. On nijedan od tih zadataka nema. Odnosno tih rezultata nema. I zbog toga su vojni rukovodioci posle svakog rata, nije to samo u Ukrajini slučaj, to posle svakog rata vojni rukovodioci su ti koji određuju šta, kako će se dalje i šta će se dalje raditi. I kod nas posle Prvog svetskog rata vojvode su bili u prvom planu. Posle svakog rata se to tako dešava. Dok se stvari, da tako kažem, malo ne smire, dok se strasti ne utišaju i dok se ne stvori atmosfera u kojoj može sad da se kaže sada ćemo da biramo nekoga za koga smatramo da treba da nas vodi. U nekim društvima to se dešava ranije, zahvaljujući raznim okolnostima, u nekim društvima se to dešava kasnije. Ali u svakom slučaju, onaj koji bude završio taj rat, ako može tako da se kaže, taj će sigurno biti vojno lice. Neće ovaj Zelenski da potpiše neko primirje u ime svoje, a da ispod toga ne stoje potpisi. Pa upravo tako. Prema tome, znači, vojska će se pitati. E sad, ko će da bude taj koji će se pitati? Upravo na tu kartu igra i Zelenski time što one koji su jaki otpušta, odnosno postavlja ih na neka druga mesta, a sebi, a dovodi neke druge koji možda su jednako dobri, možda su i bolji, ali nisu se još pokazali, odnosno nisu još zadobili poverenje i naroda i vojske koju vode. Da, ništa, morat ćemo da sačekamo da li će tokom leta, jer mislim da je neko od ljudi iz samog vrha Evropske unije rekao je da rat u Ukrajini će biti rešen u maju i junu, ako Amerikanci ne odobre ovu pomoć. Sad ja ne znam da li je to velika pretnja Amerikancima samo da bi u cilju nagovaranja ili stvarno ima osnova za tako nešto. Vi vidite negde tu rusku ofanzivu, ukrajinsku ofanzivu ili nešto što stvarno može da tako za dva meseca nešto reši? Ne verujem da se može, da će se to rešiti nekom velikom ukrajinskom ofanzivom. Iskreno, možda se i desi, ali ja ne verujem nešto u to. Nisam čak ubeđen da su Rusi spremni da idu na takvo razrešenje problema. Ja mislim da oni više vole da rade ovako što bi se reklo, da se te stvari dešavaju relativno polagano, ali da se rešavaju konačno. Razumete? Znači, ako smo došli do ove granice, to je granica. A ne ono, mi ćemo sad skočimo ovde, pa ćemo se povučemo ovde, pa ćete... To se dešava na mikroplanu, ali generalno govoreći, to nije taktika koja je primenjiva na kraju krajeva u Ukrajini i koju bi bilo ko na kraju krajeva koristio. Znači, suština je u tome da ne treba očekivati veliku navalu Moskve, osim, opet ponavljam, ako se ne desi nešto, ne znam, nije šta, ovo što se desilo u Moskvi nije taj kapacitet, makoliko stravično zvuči. Nije to granga događaja. Ali nije to granga događaja. Prema tome, to je nešto što bi moglo da se desi. Ali, u svakom slučaju, Moskva ide onako kako je i do sada išla, polako, na tenane i odrađuje svoj posao. E sad, Moskvi definitivno ide u prilog to situacije u Sjedinjenim američkim državama, odnosno ta borba između Trumpa i Bajdena i još uvek, da tako kažem, činjenica da mi ne možemo da znamo ko će da pobedi u ratu i kakav će da bude nastavak tog rata. Na kraju krajeva nije samo pitanje ko će da pobedi, nego pitanje je da li će ovo
što republikanci ne dozvoljavaju da se isporučuje ta količina naoružanja, odnosno para, pardon, ne naoružanja, nego para. Da li je to samo pakost prema Bajdenu ili deo neke strategije? Ne, pa da. To hoću da kažem, mislim, pitanje je da li će čak i da pobedi Bajden, da li će ta, kako ste rekli, pakost da se nastavi, ili će onda oni da kaže, dobro, ja sad je pobedio Bajden, sad će opustimo te pare, ili tako reći. Znači, to su neki interesi koji su ovako dosta složeni i svako će naći tu neku svoju računicu, ako ne na duže staze, ono bar na kraće staze. I da iskoristimo ovih završnjih nekoliko minuta da samo vidimo šta se desilo u Turskoj. Vidimo da su stigle vesti da su na lokalnim izborima Erdoganova partija nije baš dobro prošla. U dva najveća grada, dva glavna grada, ne znam da li je Ankara drugi najveći grad, ali jeste svakako značajan. Tamo su opozicioni gradonačelnici i još nekim mestima takođe. I sada mnogi se pitaju da li će to izazvati neke promene i unutar Turske, što nas kao manje zanima, i u odnosu Turske prema zapadu, istoku, ratu u Ukrajini i svemu ostalom. Pa ja iskreno mislim da su protesti u samoj Turskoj nisu toliko velike da bi to ta pobjeda ili poraz bilo koje strane na izborima lokalnim mogao da promeni politiku cele zemlje. Politika zemlje, kako je vodi Erdogan, je postala mnogo jasnija u poslednjih 2-3 godine kada je na kraju krajeva osnovan i BRICS i kada se svet podelio na neki drugi način. Sama činjenica da je Rusija, da je Turska rešila da održava dobre odnose sa Rusijom i što je najvažnije, da se te dve zemlje jedna drugoj ne upliću u interese lokalnog karaktera, to mnogo znači i to u svakom slučaju smiruje i na unutrašnjem planu neke ove, što bi se reklo, neke nezadovoljstva. U svakom slučaju, svet će Turska je sebe našla nekako između, rekao bih, Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, jer Evropa više, da tako kažem... Najčešće se spominje Turska kao jedino mesto koje, gde mogu da budu pregovori o ovom ratu tako. Ili koje možda bude posrednik. Evropa više nije onaj igrač koji je bila do skoro. Tu je ulogu su preuzeli i Sjedinjenih Američkih Država, i Turska, i Rusija, i Kina, naravno. Pa veruju da će se i Indija uključiti u to. Ali je definitivno jasno da Turska zna da više onaj odnos sa Evropom koji je imala do sada mora da prilagodi novim okolnostima, ne zbog toga što je Evropa na neki način oslabljena ovim ratom u Ukrajini ili ne samo ratom, nego i svim što se oko njega dešavalo, nego jednostavno zato što je Turska shvatila da je zemlja koja je i te kako potrebna celom svetu. Turska više nije zemlja koja je, da tako kažem, jedna od zemalja i skrajnuta negde. Turska je kao i uvek bila izuzetno zemlja koja je na takvom mjestu... Od koja je mnogo šta zavisilo. Pa jeste, o tome se radi. U Evropi periodima. Mnogo šta zavisi od Turske. Ako ne od, samo od tih radnika koji vrlo često odlaze tamo na kraju krajeva, nego jednostavno iz činjenica da je Turska postala savremena zemlja, postala ekonomski džin na kraju krajeva i može kao takva da postala i vojna sila i kao takva ona ima i takako šta da se pita. Već sama činjenica da je Turska bez ikakvog problema mogla da se obrati Rusiji da nabavi neke raketne odbrambene sisteme, a nije se obratila dozvoljno nije kupila evropske, što je bilo za očekivati, ili američke, nego znači da je Turska počela da razmišlja na svoj način. A sve više zemalja velikih i jakih, pa i malih, naravno, koje su počele da razmišljaju isključivo u sobstvenom interesu. A će ovi izbori uticati s obzirom da hoće nešto sada Erdogan morati da zaoštrava na neku stranu da bi, mada prvi sledeći ozbiljni izbori su im 2028. Tako da, ovo su lokalni izbori, tu nije baš dobro prošao i sad njegova partija mora da se reorganizuje do sledećih ako želi da ostane na vlasti na najvišem nivou. Ali da li to reorganizacija podrazumeva sad promenu prema Rusiji ili promenu prema Evropi ili promenu, pošto koliko sam shvatio, ovo bi bile neke, recimo, malo više proevropske snage nego što je on sam.
Pa ja verujem da će Erdogan na osnovu tih izbora, što je normalno zaočekivati, ovaj, u principu jedino pametno rešenje, a to je prilagođavanje svoje politike okolnostima u kojima deluje. To znači da će on, slušajući birače, odnosno one koji su i za njega i one koji su protiv njega, da uskladi svoje ponašanje u odnosu na Evropu upravo na taj način što bi se više, da tako kažem, priklonio, ako može tako da se kaže, Evropi kao takvoj. Ali istovremeno on zna da je on taj koji vodi politiku zemlje i nastavit će onako kako on smatra. Ovi izbori su, ako ništa drugo, dobar parametar svakome ko vodi zemlju da shvati kako mora da se ponaša i ne samo kako mora da se ponaša, nego u kom pravcu mora da stvari kreće dalje. I tako će verovatno i da se dešava. Ono što je bitno u svemu tome, to je da ovo neće poljuljati ni Erdogana, a pogotovo ne Tursku kao takvu, i politiku njenu, ali će u svakom slučaju biti jedan, kažem, od parametara koji će za dalje na neki način određivati. I naravno da ne zaboravimo da spomenemo zanimljivost da su slavili uz pesmu Nade Topčagić jutro je koje je i Zlatan Ibrahimović puštao na San Remu, tako da ta pesma je pokrila nevjerovatnu širinu i postigla u plasmanu. I to nešto govori. I čudno je ljudima, ali eto, u najmanju ruku je zanimljivo i vredno spomen. Toliko za danas, istečeno vreme. Hvala najlepše što ste gostovali u Odmotavanju. Poštovani gledalci, naravno, hvala i vama što ste pratili ovaj naš razgovor i dalje budite tu uz televiziju Vesti. Prijatno.